Svima ljudi, dobrošimo na video, danas radimo nešto novo, znači danas smo na ovom sajtu i ocenjujemo izglede vojaka, koliko godina imaju i tako to, znači... Kako bi izgleda sam godin? Da, koliko godina imaju, stvari ne izgled, nema koliko godina, na primjer. Ajde, evo, pa dakle. Prva žrtva, a šta se bila žrtva? Prva devojka, ona od, ona ima, ne znam, ono, brate, ja ću kažem da ima 15 godina, nemojte sada misliti da smo mi ovo kretali po godini, nego nismo, brate, ušli smo sad na sajt i onda snimamo ovo, to je to. Ja mislim da ima 17. Ja sam rekao 15, brate, ono, hajde, da. Nego, baš. 17, bravo. Ja 0 za valjet. Jest. Idemo dalje. A ova devojka ima, za mene, šta da, 15 godina. Ja ću kažem 14. Tu. A gledaj, brate, kako da smo gledali? Kako da te Kenja, brate? Ali kako da smo gledali, će mislim nismo. Brate, ova devojka ima 17 godina. Ja kažem 19. Sine! Ova devojka ima 16 godina. 14. 17. Sine, zajedno sam ovo. Ova devojka ima... Mislim, ono, koliko ovo možda ima, mislim, moje lice i sve to, grlica, lupo... Ja kajem da ima 16. 16, da? Da. 13. Da, verujete da ova devojka ima 13 godina? Znači, 13, pogledajte ovu, ova ima 17, a ova ima 13, ali vam je liče da ima, mislim, tako godine. Ili ove 14, nekoša, ili ove 15, ali da, pogledajte kako izgledaju. Ova izgleda, vidi kako ova izgleda, znači ono, ovaj plus, ne, ovaj ten, sve, full. Pa smo je savršeni. Znači, koliko je ovaj ima? Ajde, ti prvi, kaži prvi. Pa ja mislim, znači, koliko se ovo, ima to nekada 15 godina. 14. Znači, to ubre, pogledaj sam nešto. Znači, jedan ja, da. Nešto želite, ova ima 14 godina. Ja, kajem da ima 16. Dovoljno što? 17. Ble, ova devojka ima... 14. Ovako lijepo je ona. Jest, rešim. Brate, džabi da su neko neki drugi broj pobjedili. A ja ova devojka ima 15 godina. Ja kajem nije od 13. 14. Ova devojka, koliko ona ima godina? Malo. Ja mislim da ona ima... Pa 16 godina ima. Mislim da ima 14... 15. 21, sine! Ne, Kenji nam ima 21 godinu. What the fuck, znači koji ga izgleda. Ova... 21, ne vedem, znači ono idemo dalje. Ova devojka, koliko li ga ne... Koliko šta miši, koliko ne ima godinu? Realno, ona ima... E, ja ću kažem 18. 16 godina. 14. Ova devojka... Ova devojka ima... Ja ću da dam 16 godina. Ja ću dam 17. 15. E, ova devojka ima tu negde... 19 godina. Znači, pazi, ono lice, sve ono... Ja kajem da imam 16. 19. 18. Da. Da nije to Milan Antonović? Možda. Ono, 13. Ja kažem 15. Dobro. 14. What the fuck? Ja mislim da je to Milan. Nešto, to je bilo to. To je to, ljudi, znači ono što se tiče ovog klipa, ovo smo snimili tako što nemojte misliti da smo znali znači koliko godina, vidite i sami da smo promašili neke stvari, ali ono,
Što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali. Sva iš bih te što navlačiš? Što na glavu? Na glavu. No, nešto vidite ovo, ne znam. Malo zmajeva da gleda, ja sam mnogo, ja sam ninja rat. Tako da ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno lajkujte, šerite, subscribeite se na naš kanal i mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada pozdrav veliki za vas zmajevci, najjače smo. Ćao. Ostanite i vi zmajevci, u komentarje pišite šta ste imali. Klesak. I op, čao. Pozdrav.